Šampanjac je naš i gotovo. Tako je odlučio ruski predsjednik Vladimir Putin. Šampanjcem se smeju zvati samo penušava vina proizvedena u Rusiji. Sve što je proizvedeno van granica Rusije nije šampanjac, nego penušavo vino. Francuzi su istog trenutka obustavili isporuku svog šampanjca Rusiji uz poruku da najčuvenije penušavo vino koje se zove šampanjac potiče iz njihove zemlje, iz regije koja nosi ime šampanj. Kako će se ovaj političko-trgovinski rat završiti? Mogu li se aneksima i dekretima kršiti prava na autorsko delo? Sledi li nam nova prohibicija? To su samo neka pitanja koje ću postaviti mojim gostima, a to su Đurđa Katić, somelijer i potpredsednica Udruženja profesionalnih somelijera Srbije i Igor Luković, također somelijer, koji nam se javlja iz Severne Makedonije i oni su gosti Uranka. Dobro jutro, Igor, jel se čujemo? Dobro jutro, ja vas odlično čujem, nadam se i vi mene. Čujemo i vidimo. Đurđa, dobro jutro i vama. Dobro jutro, dobro jutro, Igore. Kako je ovo Putin rekao, to je naše i gotovo, i odlučio da dekretom šampanjac proglasi ruskim proizvodom, a sve ostalo da nazove penušavim vinima? Đurđa. Zapravo se radi samo o deklarisanju vina koja se uvoze u Rusiju iz šampanje, odnosno iz neruskih zemalja. Mislim da se digla prevelika prašina zapravo samo oko ruskog zakona kako će se deklarisati vina, odnosno kako će biti obeležena zadnja etiketa. Znači, šampanjci koji dolaze iz regije Šampanj, iz Francuske, u Rusiju i dalje će frontalnu etiketu imati originalnu gde će da piše šampanj. Onu koja je deo njihovog celog brenda. Tako je, zato što šampanj zapravo je naziv regiona iz kog dolaze šampanjci, kako ih mi zovemo. A etiketa koja se nalazi na poleđini, takozvana deklaracija, na kojoj pišu generali o vinu da sadrži sulfite, od kojih je sorti proizvedeno, koja metoda proizvodnje je upotrebljena. Samo na toj zadnjoj etiketi ovaj novi zakon koji je u petak potpisan kaže da će morati da piše da se radi o penušavom vinu. Odnosno, na Čirilici, to jest na ruskom, neće moći da piše da se radi o šampanjcu, nego će morati da piše da se radi o penušavom vinu. Znači, stvar je samo u tome da kada se vino deklariše na ruskom, to jest na Čirilici, da mora da piše da se radi o penušavom vinu. Dobro. E sad, Igore, ovo što kaže Đurđa, ako je to samo ta posljednja etiketa, što je to onda toliko razljutilo Francuze? Pa ja iskreno nisam to tako benigno shvatio i ne mi to samo iz razloga što iako piše zaista na zadnjoj etiketi zapravo je ruskim proizvođačima penušavih vina koja su samo penušava vina i ne mogu da budu šampanjci jer nisu i šampanje pošto je šampanja i šampanjac geografska oznaka, porekla. I šampanjce možete da proizvodite samo u regiji šampanji. Nažalost, šampanjac je postalo i generičko ime za sva penušava vina i to su Rusi, zapravo Sovjeti institucionalni još davno, Rusi su to samo prepisali. Međutim, to ne menja činjenicu da će na ruskim penušavim vinima više šampanjsko je vino, dok na pravim šampanjcima i šampanje neće moći da piše, nego će morati da piše samo penušavo vino na zadnjoj etiketi. Ja znam da je to politički, nema na sreću veze sa vinom. Iz ove kuće Moet Hennessy, jedne od najpoznatijih i najmoćnijih u šampanji, koja je nekih od najpopularnijih brendova šampanjca na svetu, oni proveli da će da obustave izvoz u Rusiju, da bi promenili odluku posle dva dana i rekli da će se povinovati odluci i napisati na zadnjoj etiketi samo penušavo vino, iz razloga što je rusko tržište preveliko i oni ne bi mogli da amortizuju gubitke koje bi sami sebi prouzrokovali na taj način. Tako da su zaknuli i rutali. Dakle, Francuzima koji su, jeli, tako uvek važe za tu ponositu naciju u Evropi i kod njih u ovom slučaju, iako je ugraženo nešto što je njihovo, presudile pare. Svakako, da. Najmanja činjenicu da je ta odluka poprilično ignorantska nekada. Mislim, naprosto ne možete Šumadincu da zabranite se zove Šumadinac. Ako ne razakoni šampanjcu, ne možete da zabranite se zove šampanjac. Inače, ta situacija po kojoj je u Rusiji dozvoljeno da se penušava vino koje nije šampanje zove šampanjcem,
jeste problematično po sebi, ali na nju su ljudi navikli, pošto ona već stotina godina takva kakva je. Da. E, ajde vi sad da objasnimo našim gledalcima, Đurđa, sad razliku šampanjca i penušavog vina. Postoji jedna lepa izreka koja kaže da su svi šampanjci penušava vina, ali nisu sva penušava šampanjci. Znači, šampanjcima smeju da se nazivaju samo penušava vina koja su proizvedena takozvanom šampanjom, odnosno tradicionalnom metodom sekundarne fermentacije u boci koje dolaze iz regije Šampanj. Ta tehnologija se proširila na sve kontinente u poslednjih 50 ili 100 godina i danas bilo koji proizvođač penušavih vina ima pravo da primenjuje tu tehnologiju koja se zove metod šampanja ili tradicionalna metoda, ali je Francuska zaštitila svoja penušava vina koja dolaze iz Šampanje da samo ona smeju da se nazivaju šampanjcima. Jer kao što sam rekla na početku... I to je šampanjac u svakom smislu. Tako je. U Srbiji, recimo, imate dosta proizvođača koji proizvode penušava vina po šampanj metodi, po toj tradicionalnoj metodi, ali zbog regulative Evropske unije ne smeju da ih deklarišu kao šampanjce, već ih deklarišu kao penušava vina. Dobro, i sad imamo mi razne te mitske, istorijske priče o nastanku šampanjca. Nešto ste pomenuli vi, nešto Igor, da je nastao u francuskoj regiji, koja, evo, rekli ste, nosi naziv šampanj, negde 1700, neke, nešto, početak, 715. ako se dobro sećam, i služio se na kraljevskim dvorovima. I, je li tačno da je nastalo greškom? I onda se svidelo razmaženim bogatašima, prijalo je, što se kaže, u njihovom nepce. Jeste. Nije se desilo greškom, nego se desilo nedostatkom adekvatne ambalaže u pre 200 ili 300, 400 godina, koliko idemo unazad. Tako da kada vino, odnosno grožđe, uđe u proces fermentacije na jesen, taj šećer koji se nalazi u grožđe, odnosno grožđenom soku, fermentiše dok je temperatura pozitivna, odnosno iznad 18 stepeni ili iznad 15. Ako vino uđe ne do kraja fermentisano u zimski period, niska temperatura inhibitorno deluje na kvasce i tada se fermentacija zaustavlja. I preko zime vino bude mirno i deluje kao da je fermentacija završena. Međutim, kada dođe prolećni period i visoke temperature, sav zaostali šećer koji ostane u vinu na proleće krene ponovo da fermentiše i ukoliko se vino nalazi u zatvorenom sudu, tada taj ugljen dioksid koji nastaje kao nus proizvod u samoj fermentaciji zapravo ostaje zarobljen u boci. E, Igore, s druge strane postoji još jedna priča koju su nam ispričali poznavaoci vinske istorije o izradi šampanjca i vezuju za monaha Dom Perignona i znamo i da nosi jedna vrsta šampanjca ovaj naziv, onaj što je papreno skup, da je on pronalazaš druge fermentacije u boci, što ga sigurno čini i pionirom u proizvodnji šampanjca kakav mi znamo. Šta se u međuvremenu desilo? Kako, evo, Đurđa je rekla kako se pravi šampanjac. Da li je tajna u sorti grožđa zapravo, da li je tu veći trik ili je u načinu obrade, proizvodnje? Pa, kao što je Đurđa rekla, vi danas penušavo vino tradicionalnom metodom možete da proizvedete u delu sveta. Kao što možete i merlo da uzgojite i proizvedete vino od njega u bilo kom delu sveta, ali ne možete da kopirate jedinstvene klimatske, pedološke i uslove tradicija čoveka na krajnji rezultat, kao što je to recimo u šampanji, ili ne možete da kopirate terroir, odnosno podneblje i kad se klime i tla iz Burgundije ili iz Kalifornije u Srbiji, kao što ne možete ni u Mađarskoj da napravite drugu župu. Eto, samo se o tome radi. I to je ono što sistem zaštite geografskog porekla i imena određenih vina koja potiču iz određenih regija zapravo. I to je ono što Rusi u ovom slučaju ignoriraju. Ja mislim prvi put da to neko radi ovako drastično globalno. Ali što se tiče samo kvaliteta vina, dakle, ima svoje karakteristike koje ne možete da kopirate na drugom mestu. I to je to što je zaštićeno. Da, ali evo, nije se Putin zaustavio tu. On hoće i sad ovu regiju Kubanj da preimenuje u Šampanj. To nisam čuo.
Da, evo, jeste, ste vi čuli to? Mislim da je to bila više pošalica koja se nadovezala na ovaj zakon. Ko velika Francuzi imaju šampanju, hoćemo imati. Koji je odnedavno potpisan. Oni proizvode konjak, ali ga rade od uvezenih destilata. I dogod je baza za konjak iz uvoza, neće moći da bude deklarisan. Ali s obzirom na aktivnost i investicije u poljoprivredu koje se dešavaju za vreme Putinove vladavine, ja verujem da će u narednih deceniju, ako ne i pre, da Rusija počne sama da proizvodi i bazu za konjak. To je definitivno. Jer uložili su ogroman novac u poljoprivredu generalno. Podigli su dosta zasada vinograda. Oni sad imaju nešto manje od 100.000 hektara. I što se tiče proizvodnje vina i penušavih vina generalno u Rusiji, ta proizvodnja raste iz godine u godinu, raste i potrošnja. Sad su uzdrmani poslednje godine i po dana zbog COVID-a i zbog svega što se dešava, kao i ostatak sveta, pa ove godine ne možemo da uzmemo kao parametar za bilo šta. Ali treba uzeti u obzir da su penušava vina u Rusiji recimo na četvrtom mestu po potrošnji. I da populacija, recimo od 20 do 35 godina, znači mlada populacija koja sad ulazi u finansijsku, ajmo reći, u finansijski maksimum svoj, je ta koja pije penušava vina na prvom mestu. I dosta piju penušava vina iz uvoza, a proizvodnja penušavih vina na domaćem tržištu je zaista velika. Ona se kreće negde oko 130-135 miliona litara, što znači da je to oko 200 miliona boca penušavih vina proizvedenih u Rusiji. Tako da ovo može da bude još dodatno i malo vetar u leđa domaćim proizvođačima. Ono što je još negde spor nije samo ovaj francusko-ruski o kojem mi sada pričamo. Kada govorimo o mehurićima, tu su i Italijani. Oni vode spor oko toga čiji je Prosecco. Prosecco je njihov. Tu nema dileme. Oni su sa Hrvatima imali spor oko prošeka i proseka, ali treba da imamo u vidu da su to dve potpuno različite kategorije vina. Znači, proseko i... Ja sam mislio da to isto, samo ovi izgovaraju ovako. Ne, samo kad izgovorite prošek i proseko, nekome zvuči slično, a nekome ni nalik, je li tako? Da se ogradim odmah da nisam nikakav poznavalac vina. Pa s obzirom na posao kojim se bavite, vreme je da počnete da učite i o vinu, zato što je to sastavni deo života i kulture života, je li tako? Jako velim dosta što volim da ga popijem, ne moram sad sve još. Ali ako ponešto i znate, onda će to vaše uživanje da se digne na jedan viši nivo. Zakomplikovat će vam život, to je definitivno, ali će vaše uživanje biti nemerljivo veće nego što je to bilo do sada. Ali što se tiče Prosecca, Prosecco je zaštićen italijanski brend i on se proizvodi od autohtone sorte koja se zove Glera, neko je zove i Prosecco, i radi se u regionu Veneto, u severnom delu Italije, severoistočni deo Italije, i radi se po takozvanoj šarmat metodi. Znači, za razliku od Francuza i šampanjca, oni proizvode penušavo vino jednostavnijom metodom, gde se sekundarna fermentacija zapravo dešava u velikim tankovima. Tako da ne morate da punite u svaku bocu vino i sipate dosaž, šećer, liker, tiraž, šećer sa kvasem za fermentaciju, nego se sekundarna fermentacija dešava u velikim tankovima. I onda možete u jednom, da kažem, jednoj šarži da proizvedete 5, 10 ili 20 hiljada litara penušavog vina, koje se pod pritiskom puni u bocu. I neki proces koji kod šampanjaca traje godinu ili tri, kod proseka može da se svede na 2 ili 3 meseca. Kvalitet vina ne može nikako da bude isti kao kod šampanjaca. Prosecco je značajno jednostavniji, svežiji, služi se iz različite čaše, tehnologija je jednostavnija, brzo se proizvede, brzo se popije i cena je značajno povoljnija. A prošek sa druge strane je odležalo izuzetno slatko vino koje dolazi iz Dalmacije, koje se radi od autohtonih dalmatinskih sorti. Najčešće je to maraština ili može da bude i pošip u toj igri. Znači, samo zbog sličnosti imena, Hrvati i Italijani su imali problem oko deklarisanja, odnosno ko će koristiti to ime. To je zaista značajno drugačije nego sve ovo što se dešava trenutno u Rusiji. E, sad ovaj letnji period, evo vrućine, mi pričamo sve vreme jutros. Šta mi, ukoliko želimo nekada damo sebi oduška, šta nam je najbolje popiti ovih vrućih dana tokom leta? Leti generalno se piju bela vina, više nego crvena. Penušava vina, lagana bela vina, sveža bela vina, lagani rozeji, a ako ste baš fan crvenih vina i ne možete bez njih, onda laganije sorte. Pinot Noir, Prokupac ili Game, koji se temperiraju na neki 15 stepeni, mogu da budu fenomenalan izbor. Ako idemo na bela vina, ja uvek volim da, kad smo u Srbiji, pijemo autohtone sorte, znači idemo na Tamjaniku, idemo na Smederevku. Imamo mi dobra vina, kvalitetna. Imamo sjajna vina. Znači, mi smo, recimo, slična postoji sa Rusijom, mi smo 2000 godina
godina doživjeli renesansu kada je vinska industrija u pitanju. Ja se često šalim pa kažem da su se druge grane razvijele kao vinska, gde bi nam bio kraj do sad. Mi smo za relativno kratak period, dve decenije u proizvodnji vina je zaista prekratko, napravili izuzetan uspeh. Radi se na podizanju zasada vinograda i dalje ih nema ni blizu koliko treba, ali to je zaista dugoročan i težak posao. Osnovan je Savez vinara vinogradara koji daje veliku podršku proizvođačima, pa će i sa te strane da krene, da se poboljša proizvodnja grožđa i povećanje zasada pod našim sortama i pod internacionalnim sortama, kako god. I mi sad trenutno imamo oko, recimo, 360 registrovanih vinarija, što uopšte nije malo. I od tih vinarija, recimo, imate ih 70. Meni sad da ste pitali šta mislim koliko ima, ja bih rekao desetak. Znači, imate zaista mnogo prostora da napredujete kada je poznavanje vina u pitanju. Znači, idite na bela, sveža vina, laganija, autohtone sorte. Smederevka, Tamjanika, Morava, Sila. Idite na dobre rizlinge, rajinski rizling ili grašac. To je naša također autohtona sorta koju često naši potrošači zovu italijanskim rizlingom. Ali evo, nije loše reći sad da je zaista stari naziv za tu sortu grašac. Igore, vi ste u komšiluku u Makedoniji i Makedonci imaju dobra vina. Šta se dole pije i šta vi preporučujete? Pa što se tiče belih vina, Makedonci tu nisu igrači još uvek u prvoj ligi, ali venim svakako, pogotovo sa Vrancima i Bosanskim. Što se tiče nekog letnjeg izbora, potpuno podržavam ono što Đurđa rekla vezano za Pinušo i za iza bela vina, takođe iza laganije razine. Ja za vas sad imam, da se nadovežem na malopređašnju priču, jednu ekskluzivu od jutros. Dajte da čujemo. Uglavnom, medije još uvijek nisu rezultati sa dekanterovog ocenjivanja ovog najveće i najuticajnije vinsko takmičenje na svetu. I vina iz Srbije su ponovo, imaju 4 zlatne medalje, 16 srebrnih i 40 bronzanih, što je zapravo izvanredan rezultat, jer je to najstrože ocenjivanje na svetu. I pre, recimo, samo 5 godina bilo je uobičajeno da srpska vina dobije nijednu medalju. I kad bi se to dogodilo, to je bila vest po sebi. Ovo je treća godina za redom da vina iz Srbije je imao dobar skor, što zapravo potvrđuje neki kontinuitet kvaliteta koji se podiže iz godine u godinu. I ta vinska renesansa koja je takođe Đurđe pomenula je stvarno u punom zamahu. Dajte sad tu ekskluzivu, otkrite mi do kraja. Nema veze što je sad to marketing, neka ide na moju štetu. Evo, od sad počinjem da učim o vinima. Hoću da znam ko je to dobio zlatne medalje i šta ja da naručim. Kad mi bude gušt. Preko 95% ocenjeni su Sauvignon Blanc iz vinarija Matijašević, Šumadijske, vrlo mlade i zaista izvanredan Sauvignon Blanc. I to vam je recimo prava letnja. Ja mislim, to nije zauživanje kod dana dok je toplo, ali je odlično i za to. Zatim, jedno poprilično specifično vino u trendu, međunarodna scena, pogotovo mlađača voli takva vina, takozvane orave. To su dugo macerirana bela vina, traminac, necenzuri iz vinarije Bikitski sa Fruške gore, čak 96 poena za njega. Zatim, jedna potpuno nepoznata, bar meni ne vinarija, nije da nisam upoznat sa, možda Đurđa zna, sa scenom, vinarija iz Beške, zove se Vrtov. Njihov Marcelan je takođe dobio zlatnu medalju. Morat ćete da nam ponavite, nismo čuli ko. Aha, BT Winery iz njihov Marcelan je takođe dobio medalju. Ta vinarija je meni nepoznata. I na kraju kuve number one iz vinarije Zvonko Bogdan, što je već treći put da isto vino dobija zlatnu medalju na dekanteru. Što je onako poprilično velik uspeh. Igore, hvala i na ovoj ekskluzivi, hvala i za preporuku. Hoću vas samo još da pitam za kraj. Belo, na kojoj temperaturi treba da bude, na kojoj je šampanjac, na kojoj je crven? Šampanjci odležali, idu na temperaturu od 8 do 10 stepeni. Lagana penušava vina, kao što je proseko, idu na 5-6. Što je vino jednostavnije, ide na nižu temperaturu. Što je vino kompleksnije, ide na višu temperaturu. To je dovoljno da znate. Isto tako, bela laganija vina idu 8 do 10 stepeni. Bela punija vina idu 12 do 14 stepeni.
Znači, kad kažeš 14, često ljudi kažu, jao, pa kao to je pre toplo, ali vina koja su raskošna, koja su slojevita, ona traže širu čašu, traže višu temperaturu, da im naprosto stvorite uslove da mogu da pokaže svu svoju raskoš. Laganija crvena na nižu temperaturu, 14 do 16, znači lagan game, lagan pinot noir, niža temperatura, viša temperatura ide za vrance, za kaberne, za merloje, širaze i tako punija vina. I to nije preko 20, nego se to kreće od 16 do 18. Onaj fenomen sobne temperature se odnosi na vreme kada nije bilo centralnog grejanja u našim stanovima, tako da to treba da imate u vidu kad negde piše na etiketi servirati na sobnoj temperaturi, da je to raspon od 16 do 18 stepeni. Ako servirate crveno vino na 20 stepeni plus, onda možete da ubacite karamfilić unutra i da imate kuvano vino. Je li belo obavezno uz ribu, crveno uz meso? Naravno da ne. Ukoliko ste fan samo crvenih vina, uvek možete da nađete izbor crvenog vina uz ribu. Tako je. Sa druge strane, ukoliko ste fan belih vina, onda i uz biftek možete da nađete odležala, raskošna, barikina, zrela. Znači ta odležala, slojevita, raskošna, ona ide uz meso bolje. Što je kompleksnije vino, može da prati kompleksniji zalogaj. I na temu ovog dekantera ja čestitam svim vinarima. Ovo je zaista sjajan uspeh. I s obzirom da je Oranž Cu dobio zlato na dekanteru, možda je vreme da i Republika Srbija u svom zakonu u vinu uvede kategoriju oranž vina ili ember vina ili ćelibarnih vina, kako god da ćemo ih zvati, pošto trenutno ta kategorija ne postoji, a proizvodnja takvih vina je uzela maha poslednjih godina. Eto. Svašta sam danas čuo, naučio. Dosta mi je za danas. Ako želite da naučite nešto o vinu, dođite na obuku Udruženje sommeliera Srbije u septembru. E, to je divno. Vrlo rado hoću. Evo i svi vi koji hoćete da znate nešto, da ne kupujete vino kao svidelo vam se, pa dajte da slikam etiketu da znam što da kupim sledeći put kao što ja radim. Hoću vrlo rado. Hvala vam što ste bili goste ovog jutra. Hvala vam na pozivu. Igore, hvala i vama. Hvala.